Situacija se odvila tako kako se odvila. Tokom emisije pitanja gledalaca voditeljka Dušica Jakovljević raskrinkala izbližavanje između Zvezdana Slavnića i Maje Marinković. Zvezdan je priznao voditeljki da će značajno smanjiti svoje agresivno ponašanje, a zatim je Dušica otkrila da je takav poklon namenjen Bilalu završio kod njega. Da li može da smanjiš agresiju, izađi i šetaj, glasilo je pitanje. Naravno, smanjit će se za 90% i da tako nešto bude uradit ću pre, to odgovorio Zvezdan. Majo, gde je takav poklon za Bilala, glasilo je naredno pitanje. Vidim ja šta mi sledi, poslaći taki novi, odgovorila je Maja. Jedan deo poklona je poklonila meni za slavu, istakao Ivan Marinković. Drugi kod Zvezdana, dodala je Dušica. Voditeljka je insinuirala da postoji nešto između Zvezdana i Maje, Anđela se našla u kadru i bilo je primetno da gori od ljubomore. Završio je kod Šakija, verovatno je poslao Bilalu, dodaje Zvezdan. Situacija se odvila tako kako se odvila, ja sam to poklonila. Taki može da pošalje opet, on je široke ruke, dodala je Maja.